Drago mi je. Dobar dan. Bilo bi tu više ljudi, zato što... Malaga li vas. U nekim projektima odnosima, ni sa kim se još nisam posvađao zakrećeno. Pozitivan utisak. Najbolji svako da se služi. Čuo sam malo. Pa ne znam. Izgledao mi tu Maseu, koja mi je bila tu za neke stvari, da mi je bilo loše kad sam imao neke svoje prepačaje, vezan za svoju porodicu i promenio sam i okolinu. Ona je bila tu, ovo je da mi uteši, da mi pomogne, tako da Mateo. Zato što ti je pomogla kad je bilo najteže. Hvala. Budite malo opširniji da ne dađe još jedno pismo. Aca Kocka, izvolite. Dobar dan svima. Dobar dan. Ja ću navesti nekoga ko je uvek dostupan za razgovor, ko je nasmejan, koji je radan, ko je uvek srećan kad su sastanci, žurke i ostala dešavanja, i to je Keti. Spremna na žurke, ali... Spremna, onako raspoložena, uvijek je dostupna za savjet, razgovor sa, kako se zove svima, radna, vredna, tako da ona je ostavila nešto. Za kuću prava. Da, pravo za kuću. I za oko kuće. Marinković Ivan, ajmo. Dobar dan, poštovani gledalci, dobar dan, elitari, da kažem da je sve u redu, naravno, ništa ne brinite. Sve je pod kontrolom. Biće selo veselo ponovo, neće se kupovati stanovi po Beogradu, to budite sigurni. E pa ovako, najveći utisak, pa ima stvarno puno osoba od ovih Novajlija koji su ostavili utisak. Ja sam se negde već otprilike izjasnio pre neki dan kada sam stao u tu takozvanu odbranu Ivane Keneške, međutim, već sam sinoć malo primetio da sam možda i pogrešio, iako je i dalje gotivim i smatram da je odličan potencijal za ovaj reality, iako je već pokazala svoju neku lošiju stranu, ali opet, kao što sam rekao i onaj dan, mlada je, prvi put se ovde nalazi i verujem da je onako nesnađena. Izdvojio bih i Snežu, koja je vrlo aktivna, nikad nije pod ćebetom na garnituri, uvijek je onako sređena, spremna za razgovor, često ima komentare na sve. Šalim se. Pa reći ću ipak, i ja sam teo Silviju da kažem, ali nekako smo se združili od samog početka, ona Miloš, ja, Keti, Brankica i ja, pa ne bih sad da joj dajem na značaju, dovoljno se vidi da se družimo i da smo jedno za drugo tu, tako da ću ja ostati pri svom stavu da mislim da je Ivana Keneški odličan potencijal za ovaj reality, da se nekako izdvojila pored ovih mladih devojaka, pogotovo pored ovih mladića Novajlija, nekako je stala u prvi plan. Videli smo i po glasovima publike na izboru za mis da je dobila glasače na Facebooku, to dovoljno govori da ima veliku podršku naroda napolju, odnosno da su nešto prepoznali. Nadam se i dalje da neće da pokvari taj utisak i da neće pasti pod uticaj ostalih elitara, jer vidim već da većina ljudi pokušava da je, kada bilo šta priča, da je degradira na taj način što je upada u reč. Tu je malo nesnađena, ali njeni komentari su mi savršeni. Mišljenje koje iznosi je bez ikakve zadrške, ne preza ni od čega. Nisam primetio od kada je ušla u sukob sa Ša na početku, od tog trenutka sam počeo da je pratim, nisam primetio da radi to nešto na silu i namerno, već kao što je sama negde rekla, pratila je reality i daje svoje zaključke na osnovu onoga što je gledalo, što ne znači da neće možda promeniti mišljenje o nekim ljudima. Ne bih voleo da padne pod nečiji uticaj, to sinoć mi je zamerilo, odnosno Munja je rekao da sam ja nešto tu kao zabranio njoj, odnosno savjetovao da ne bude sa Munjom, pa smo posle raspravili. Ja sam rekao da, znajući Munju od prošle sezone, da Munja ume, kao što se sinoć i čulo na novinarima, da Munja ume da sa tim mladim devojkama da mu to dobro ide i da ide od jedne do druge. One su samim tim što su mlade i neiskusne, u tim trenucima pod njegovim uticajem tog, u ljubavnom smislu, ne mislim da ih degradira, gube taj svoj status eventualno komentatora i nekog boljeg učesnika, već postaju
devojke koje se ređaju. Moj savjet je bio, s obzirom da Ivana sama dolazi kod mene već 2-3 dana na krevet, da se ispričamo, ne traži mi nikakve savete. Popričali smo juče vezano to, ja sam rekao, ako budeš tako nastavila, bit će ti prioritet u realitiju da budeš jedna od Munjinih devojaka, a izgubit ćeš taj neki status komentator ili neko ko se izdvoji. Tako da ja joj i dalje želim sve najbolje, mislim da je odlična za ovaj program i eto, moj izbor je Ivana Kineški. Ivan Munja, izvan Munja. Dobar dan svima. Pa ajde, ja ću da kažem svaka čast ovim novim učesnicima, lepo ste se snašli prošle godine, kad uzmem u obzir kako su se prošle godine snašli, s obzirom da mi je bio opet prvi reality, kažem svaka vam čast. Naravno da ću da odaberem nekog novog, ovi stari, kako se zove, i dalje znaju da ih gotivim, poštujem, nema potrebe da im dajem na značaju, treba ovde nekom da se da vetar u leđa. Razmišljao sam između Stefana i Mate, stvarno to mislim, mislio sam da su malo drugačiji, da su malo jebiga onako da glume nešto u smislu, zato što su imaju neko iskustvo ranih reality, a momci su jako na mestu. Svaka čast, skidam kapu. Ali hteo sam da Đoleta kralja da izdvojim, zato što apsolutno u njegovom društvu se nasmejem. Originalan je, mnogo, mnogo humora ima u sebi, mnogo nekih novih stvari od njega čujem. Nema kompleks, čovjek se najviše sprda na svoj račun, ali toliko originalno da mi je prezanimljiv. Da ti poželim još jednom dobrodošlicu. Hvala. I moj izbor je Đole kralja. Hvala Munja. Hvala Munja. Izvoli Kadriću.